Ove godine imamo nešto manji broj hibrida u ogledu, ukupno 16 hibrida FAO grupe Zrenja, od srednje ranih do kasnih hibrida. Inače, to broj hibrida uglavnom zavisi od semenskih kuća, koliko znači su zainteresovani da postave u makroogled, jer i oni menjaju svoje znači, politiku prema određenim stvarima, pa onda zavisi od toga i koliko će semenskih kuća postaviti ovde ogled. Ove godine imamo tri semenske kuće, znači Syngentu, ZP i AgroSavu. Tako da su ukupno 16 hibrida. Ali sasvim dovoljno i mogu da kažem da smo prezadovoljni kako ogled izgleda, obzirom na izuzetno vremenske prilike nepovoljne koje su vladali u toku vegetacije. Prvo imamo jako veliki broj padavine, poplave, hladno vreme, a onda naglo udar u julom mesecu i od velike vrućine, koje su znači bio je jako udar, znači temperatura, i onda imamo onu kišu koja je spasla kukuruz. A tu je bilo i jako nevreme i grad. Na ovim prostorima sreće nije bio grad, već na drugim području, ali kažem, ta kiša od 65 litra je spasla kukuruz na neki način, i tako da imamo iza mene hibride koji su sasvim dobro podneli te stresne uslove, i još se vidi sortna osobina, odnosno još se vidi njihova sortna karakteristika. U daljem merenjem mi ćemo videti i prinos i procenat oklaska, znači i sve ono što nas interesuje, i kompletan izvještaj ćemo sastaviti u berbi. A za sada, kažem, zadovoljni smo kako ogled izgleda, jer kad pogledamo vremenske prilike, ono raspored padavina, jako je nepovoljan. Iako za neki prosječan rod tražimo, odnosno treba da bude od aprila do septembra meseca, ravnomerno raspoređenih oko 300 litra po metru kvadratnom padavina, onda je ove godine bilo od aprila nešto na ovamo manje od toga, duplo manje, oko 160 litara po metru kvadratnom, a to je nedovoljno i na mnogim lošim i piskovitim zemljištima, slabije kvaliteta i tako dalje. Kukuruz je, sada pričam za područje uopšte Pirotskog okruga, jako podbacio, i teško je ove godine čak i proceniti nešto prosječan prinos roda, jer je jaka varijabilnost u zavisnosti od, pre svega od zemljišta, samo kvaliteta zemljišta i primenjene agrotehnike, naravno, koja uvek ima uticaja, ali su bili, kažem, jaki udari, jaki prelazi. Da li je to u pitanju globalno zagrevanje, da li variabilnost, trenutna variabilnost klime, to je, kažem, sve na neki način se manifestovalo ove godine. Ali u principu možda možemo da se nadamo nekom prosječnom prinosu za područje oko 3,5 tone po hektaru. Ja se nadam da će bar to biti prosječan prinos suvog zrna. A ovde u ogledu ću sigurno ići jako veći prinosi, jer je ogled lepo urađen, primenjena ona, ne maksimalna agrotehnika, ali bar ona agrotehnika optimalna što je potrebno za biljkama omogućiti, i na prvoj klasi zemljišta, znate, ipak je to značajno da ovo je zemljište prve klase karbonatne aluvijum, tako da je dobro podneo sušu, i kažem, u pravom momentu su padali tih 65 litra kiše po metru kvadratnom. Da to nije bilo, znači, bilo bi jako teško, ja mislim da bi kukuruz ove godine promašio godinu.